kao da mu je rekao gdje će pucati Gensheimer, da vidimo može li zbuniti to Gensheimera. Ne može. Evo ti šta sam mu rekao, rekao sam ne može. Ne može. Ne može. Ne može. Ne može. Ne može. Organizator, meni se jada, novci od grada još nisu došli. Zna da dogovor bija je sada, ali može li platit poslije? Reka sam ne može. Ne može, ne može.